tråkigt. Ja. Nej, det är inte tråkigt. Ako sam mu ne našali ništa, da mi ne da ništa, on ne volim u srpski. Dragan i Pavlo. Mislim, ne znam da li ti je dugo, ali on mi to baš ishvalio kad sam ulazio. Verovatno da nas nam neki... On mi je rekao, ono, Jelena je super devojka, ono, baš je najljepša devojka. Dobro, znam ja te neke ekipe koje se druži s njima, verovatno da su nam neko. Moguće. Možda sam ga površno razumela, ali mi je on rekao baš, ono, baš da kao... Ono, za tebe i ne znam za koga još, ono, koji se... Jako mi je da ono, da... Super devojka, da je to poznao koji je neki... Pa verovatno, da. Jer kad ti rekla Pavle, koji Pavle, znam za tog Pavla, ali ne poznam ga lično. Taj, Pavle Ivanović, on. Ja mogu sve da ti na kraju mi da ti to kažem. Ili mi kažem kodem? Hvala.